Dobro, lomilo se jedno vreme. Ja sam to napisao danas. Pitanje koliko će biti dobro sve ovo što se događalo juče. To je dobro za nas, ali pitanje kako su igrači to nosili i kako su izneli na utakmicu. Oni su se očigledno juče i previše istrošili od radovanja. Šalim se, naravno. Generalno, ne zanima me uopšte ko je pobedio i što je pobedio. Bitni smo mi, slabo smo nas odigrali, procenili smo protivnika. Smatram da smo, pogotovo to u sljedeći prvo četvrtina, da jednostavno nismo čvrsto odigrali u odbrani. Možda kasnije sa nekom promjenom odbrana smo malo uspjeli da napravimo neku prednost. Igrali smo na segmente, nismo igrali u kontinuitetu i mislim da je tu razlog opet loš pristup, loš ulaz u meč. I to se ne ponavlja sad, ponavlja se milion puta. Ovo je ipak ekipu koju smo lako dobili, ali slobodno ću da kažem da čestitam ekipi moje na pobedi, a čestitam i protivničku ekipi koja je stvarno igrala bez ikakvog respekta protiv nas. Vojvodina je igrala dobro. Igrala je dobro, spogledili su sve s polja, mi jednostavno nismo mogli da zapravimo te njihove šute. Njihovo veče je bilo šutersko danas, naše nažalost nije, naši pojedinci i igrači su podbacili ovo dobro. Tati ćemo to kao jedan loš dan, izvućemo pouku. Dobro, ti ja smo to konstatovali. Nema lakih utakmica i nema lakih protivnika, pogotovo za ekipu nema, koja je u vrhu. Kako, ovo je još jedan novi teret na ove momke. To je ambicije više. Uočili su da mogu da juri to drugo mesto. Očigledno je to dodatan teret za njih i možda malo i postupio njihov neki strah. Ali dobro, ili nedostaje diskusijskih igrača. Ne susreću se možda prvi put sa ovim situacijom da se bore za viši rang. Tako da nema ništa, u sljedeći nedelje, odnosno sutra već krećemo sa pripremom za zdravlje i da se spremamo za najbolje. Važno da smo dobili 94-85. To je najbitnije da smo dobili i najbitnije da se izvuče pouka svega.